Stigao mi je novi haul i verovali ili ne, nema Nike patika, samo neke On Cloud i Asics, zato što su ljudi rekli da je On Cloud jedna od najudobnijih patika. A da bi to proverio, morao sam da kupim čak 3 para. Hajde prvo da krenemo od ovih Carhartt mekanih stvari. Prva stvar koju imamo jeste ova Carhartt beanie i ono što mogu da kažem jeste da je ovo možda jedna od najboljih stvari koja možete da ubacite u vaš zimski haul. Logo je super, materijali su perfektni i etiketa je na svom mjestu. Ja neću stavljati na glavu zato što mi nešto pretjerano ne stoji, ali vama možda da stoji. Moja ocena 8 od 10. A pre nego što pređemo na On Cloud patike, prvo imamo ove Asics Gel NYC u crnoj boji. Ako se sećate prethodnih videa, imam i plave. Evo kako izgledaju plave, a sada sam uzeo crnu boju. Iskren budem, teo sam da uzem 45,5, ali nije bilo pa sam morao da uzem 45. Savit ću prste za tih pola santimetra. Logo je perfektan. Evo kako izgledaju side by side, materijali su perfektni na ovoj patici, apsolutno nemam nikakvu zamerku, tako da za jesen bit će vam perfekt. Naravno, ko voli. Carhartt bermude. Evo kako izgledaju bermude, pozadi imamo logo i malo su duže i šire, ali to je meni gas. Ne mora sve da bude usko i markirano. Evo kako izgledaju na meni, ja sam uzeo XL veličinu, tako da perfektno. A sada je vreme za ono što ljudi kažu možda najudobnije patike na svetu. Iskreno, ja sumnjam u to. U pitanju su On Cloud, Cloudmaster Void patike i uzeo sam u ovoj boji koja ne znam ni koja je i ova crna. Iskren budem, moj John izgleda poprilično udobno, ali neću da grešim dušu, Nike je Nike. Ova dva modela su ista i određena su od nekog platnenog materijala, tako da ako padne kiša ne preporučujem ovo za jesen. Zato što će vam mnoge biti natopljeni. Ovo je drugi model u odnosu na ona dva i prvo što mogu da primetim jeste da John uopšte nije toliko mekan koliko je mekan na Cloudmaster Void. Ako mene pitate, tvrđe za 50%. Moja ocena za ove patike je 8 od 10 i morate da imate minimum 40 godina da bi ih nosili. Ako ti se sviđa ovakav kontent, sve imaš u mom opisu i ne zaboravi da lupiš follow i like. Ćao!